Se vratimo još jednom na izbore u demokratskoj stranci koji su održani 26. septembra, da. Na kojima ste vi izabrani. Zameraju vam da nedostaje izborni materijal, da nisu svi primili poziv za glasanje. I koliko je članova glasalo za vas? Sve je to izmišljeno, sve je apsolutno sve dokumentovano u glas, u čoveka, sa matičnim brojem, sa imenom, prezimenom, sa potpisom. Svako ko je učestvovao na izborima, znači 5000 ljudi je uplatilo članarinu, negde oko 4200-300 članova je glasalo, a ja sam dobio glasove od blizu 3000 ljudi. 3000 članova. 3000 članova je glasalo za vas. I to je taj potencijal demokratske stranke u ovom trenutku. Možda još postoji neki 1000 ljudi koji jednostavno ili nisu želeli da učestvuju, ili su na onoj drugoj strani, u onoj manjini, uzurupirane demokratske stranke. A vi ste se kandidovali, ukoliko se ne varam, i 2018. godine. Jesam. Kao i Zoran Lutovac. Koliko je tada bilo članova, koliko je tada glasalo za vas, a koliko za njega? Da li se možda sećate? Pa tad je bila i druga situacija sa strankom. Ona nije bila, ona je tek tad, što kažu, pala s vlasti. Znate, još uvek imate inerciju prisustva ljudi. Jer svaka stranka, bez obzira, pa i ona demokratska, o kojoj ja govorim, ima jedan klijentelistički duh kad ste na vlasti. Zato što dobar deo članstva i ljudi učestvuje u stranačkom životu da bi imalo neke koristi od toga. I negde je i prirodno i logično da jedan deo toga i uvažavate. Ali ne možete da uvažavate nešto što krši osnovnu principijelnost ponašanja političkog jedne stranke, pogotovo demokratske, koja na kraju krajeva hoće da napravi sistem i hoće da predstavlja modernu Srbiju. E, tako da je dobar deo članova tad za jednu nijansu bio veći nego u trenutku kad sam se ja birao, ali je to bilo vreme u kome su oni napustili tu stranku. Dobar deo je i odustao ili se pasivizirao. Mi smo morali da radimo sa onim što je aktivno, što pristaje, što je platilo članarinu i što hoće da bude deo te stranke. Oni odlučuju o stranci. On je dobio pozive da učestvuje na izboru, nije se osmelio, nije hteo proveru, nego je hteo zatečeno stanje da izimitira da je on legalni predstavnik i time smo došli u ovu vrstu klopke. I 2018. godine ste se takođe kandidovali za predsjednika iz istih razloga kao i prošlo. Ja sam ušao u demokratsku stranku još davno, ali moja ideja je bila da je to jedino što je ostalo posle Zorana Đinđića, bez obzira što se naravno promenilo čitav niz nekoliko predsjednika tako demokratske stranke, ali da je ta veza, izvorište politike koje je Zoran najbolje artikulisao i dalje u potencijalu same stranke i naravno njenih pojedinaca koji je predstavljaju i kao izlog stranke i kao infrastrukturni lideri opozicioni, to je to po odborima. I bilo je logično da je to, kada sagledamo društvo, s obzirom da ga Zorana već duže vremena tako nema, ali ima njegove politike koja nije ostvarena, koja naravno ne može banalno i bukvalno da se prenese, ali može da se čita sa jednim novim ukusom, sa jednim prepoznavanjem stvarnosti i njegov vrednostni sistem, s kojim sam i ja kao član te vlade i kao njegov prijatelj delio, nije ostvaren. I meni je bilo logično da ako mislimo da modernizujemo Srbiju, da je pretvorimo u nešto što neće terati naše mlade ljude da od nje beže, pa i ne samo mlade, nego i neke druge, da se moram angažovati. Jer to je jedino ostalo. Za to se moram boriti. I moj prvi taj izborni deo priče, kad sam se kandidovao, doživio sam jedan slučaj koji je možda i objasnio sve ovo što čemu sad pričamo. U Sava centru je bila Gordana Čomić kao kandidat, ja i Lutovac. Već mi je bilo jasno da je uticaj na demokratsku stranku sa strane, a ne iznutra. To je bilo jasno. I onda sam ja, kada sam nastupio na govornici, nalepio jednu transparent jedan, nalepnicu na kojoj je pisalo DS nije na prodaju. I kad je to stajalo tamo, moj promocijni govor je bio prisutan od početka do kraja i to je bilo tu. Kada je nastupio posle mene Lutovac, on je to odlepio. To je bio jedan jako sumnjiv gest. Kako da kažem, neko ko hoće da afirmiše demokratske vrednosti u samoj stranci, da je brani kao takvu, kao instituciju, kako je moguće da on to skine? Pa valjda je ideal da vodiš nešto, baš da DS nije na prodaju, nema. Znači, već su tu postojali rezoni, oni koji su se posle ostvarili i koji su bili prepoznatljivi. Nije to mene sprečilo, ja sam tu izgubio, nije mene sprečilo da mu dam ruku, da mu čestitam i da budem lojalan i da nameravam da zajedno radimo posao. I tako i bilo, ja sam to svim srcem želeo.
Bez ikakvih predasuda. To što sam ja humorom i gestom najavio, to je samo bilo jedno iracionalno umetničko i lično shvatanje prepoznavanja da to nešto nije sasvim u redu. Ali onda se to vremenom pokazalo da mi zaista jesmo posljedica ne više organizacija koja sama rađa i odlučuje o svojim političkim stavovima i ponašanju, nego da je to dobrim delom instrumentalizovana većina i koja se posle potvrdila. Znate šta, kada vi formirate, kada rasformirate više od 50 odbora svoje infrastrukture i mesto predstavnika odbora koji moraju biti demokratski izabrani na svim mogućim lokalnim, ne mislim izborima, nego u stranci, znači kad oni biraju svoga predstavnika, to je demokratski izabran predsjednik odbora koji predstavlja u glavnom odboru taj odbor ili taj region, već kako, koliko je njih u zajednici. Kada to mesto tih ljudi postavite poverenike, onda ste vi postavili svog čoveka koji je samo vama odgovoran. Sa takvim poverenicima mi smo dobili glavni odbor koji je bio potpuno kao neka stranka koju ja ne mogu da prepoznam, kao komunistička stranka. Gde se aklamacijom odlučivalo, to je bio šok za sve. Znači, on je pokušao u stvari da preparira stranku svojim ljudima, da ukine demokratski proces i da obesmisli politiku koja demokratska stranka afirmiše. Jer ne možete vi u društvu uvesti demokratiju ako nemate to u samoj stranci. Ako je samo u stranci apsolutizam i ono za što se borite, bez obzira koliko vi galamili, jeste isto apsolutizam. I ponašat ćete se apsolutistički, bez obzira što ste na imenu demokratije došli na. Ali ono što